Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u Gradsku kuću u Nišu. Povod je sjajan, 51. godina i otvaranje filmskih susreta u Nišu. Ovo je 51. godina višestruko uzvraćene ljubavi između Niša i glumaca, jer opšte je poznato da Niš voli glumce i da glumci vole Niš. Grad Niš je jedini grad na svetu koji makar na nedelju dana svoje ključeve poklanja glumcima. Pa ćemo na početku ove svečanosti zamoliti gradonačelnika Niša, gospodina Darka Bulatovića, da vam se obrati. Dame i gospodo, poštovani glumci, predsednice žirija gospođo Mićalović, gospodine ministre odbrane Zorane Đorđeviću, dragi gosti iz Republike Srpske, Bugarske, Crne Gore, Makedonije i svi vi, dragi prijatelji, dobrodošli na 51. filmske susrete. Već 51. godinu gradonačelnik Niša priređuje prijem za ovakve divne goste. Posebno naše drage glumce koji nam 51. godinu čine čast. Svake godine, iz godine u godinu, njima se radujemo. Oni nas čine srećnim, jer, kako reče i prethodnik, na 7 dana naš grad, filmska publika na svetu, uživa. Želim da vam kažem da smo kao domaćini i kao grad učinili sve da ovi 51. filmski susreti proteknu u najboljem redu i da budu bolji nego što su bili oni pre. Ali i obećavamo da će sledeći biti najbolji filmski susreti od njihovog osnivanja do dana današnjeg. Kao gradonačelnik sam jako srećan i ponosan što sam u prilici da vidim ovako lepu sliku s puno pozitivne energije i želje i nade da večeras zaista svi uživamo zajedno sa niškom najboljom publikom. Dobrodošli na 51. filmske susrete. Hvala vam. Hvala gradonačelniku, a sada će vam se obratiti direktor festivala, gospođa Bojana Simović. Dobroveče i dobrodošli. Ovo nekako već meni, evo, četvrtu godinu zaredom postaje praksa i radujem se ovoj poslednjoj nedelji avgusta kada ću se naći ovde i biti punog srca. Možda nam jeste toplo, ali nam je toplo zato što ovde večeras ima puno pozitivnih vibracija, puno ovog toplog i onog domaćinskog što mi odavde iz Niša nudimo. Najpre ću poželeti dobrodošlicu glumcima, jer od večeras će ovaj grad biti njihov. Dobro nam došli. Znam kako ide protokol, izvinjavam se gospodine ministre, samo na trenutak sam poželala dobrodošlicu glumcima, vama takođe dobrodošlica u naš grad. Morala bih negde da izrazim zahvalnost, veliku zahvalnost našem gradu koji po 51. put prepoznaje kvalitet, prepoznaje nešto što ostali gradovi ne u Srbiji, ne u Evropi, nego na svetu nemaju. A to je festival posvećen njegovoj veličini glumcu. Hvala najlepše i gradu i gradonačelniku koji nam je puno pomogao za ove filmske susrete. Zahvaljujem se i Ministarstvu kulture, koje takođe ove godine je pomogao festival, i velika zahvalnost Udruženju filmskih glumaca koji već 50 godina zajedno sa nama, sa Nišlijama, dišu zajedno ovih 7 dana i raduju se uvek novom dolasku. Još jednom dobrodošli i nek od večeras ovo bude i vaš grad. Hvala. Prvi put ste, čini mi se, na čelu jednog ovakvog žirija. Kakvo je osjećanje suditi svojim kolegama?
Pa sigurno neće biti lako. Prvi put sam zaista, ja sam bila ranije u nekom žiriju, isto filmskom, koji ćemo film slati da se takmiči za Oscara, ali ipak svojim kolegama negde dati nagradu jeste negde velika privilegija i čast. S druge strane, sigurno jedan teret veliki, ali ono, kako kaže vojnici, kako čast moja nalaže i bit će sigurno onako kako ja osjećam u smislu mog glasa. E sad imamo tu još dva člana žirija, Kalinu Kovačević i gospodina Tasu Zunovića, tako da nadam se da ćemo dobro sarađivati, ali ono što je najlepše, te nagrade, to sve je lepo i dođe i prođe. Ovo kako vi negujete festival i kako vi nas sve tipu dočekate, a ja se osjećam ovde domaća, to je nezamenjivo i to je ono što mi vama dugujemo kao zahvalnost, zaista.
Nišlije, Nišlike, Nišličiki i vi ostali Palančani, Prokupčani, Piroćanci, Svrljižani, Matevčani, skidajte u mikrofoniju da ne ubijem nekog. Pozdravljam ve kako se dogovorimo, kako Kalča Mijalković Kujundžija i Lovđija. Pozdravljam ve na ovo što dođemo svi zajedno, kako se dogovorimo prošle godine, da će od sad pa nadalje svaki put svi zajedno da počinjemo da otklapamo, neki ga vike otvaraju festival, da počinjemo da otklapamo mi, a posle oni nek si beru kožu na šiljak. Mi to završimo na početak. I ne te do ja da dođem, ali moji pobratimi, Kurjak, Smuk i ovi, ajde bre, kaži, gini, obećao si na tu decu, da gi ne prevare, daj posavetuj gi nešto, ispričaj gi nešto za Niš. Pa i vas molim, ako gi negde sretnete, po ulice, po sokaciji, savetujte gi. Niš nije bilo koji varoš. To je da mnogo ubav grad. Sa jednu golemu reku koja je bila nekad plovna. Pa su pesme pevali, oj Nišavo reko plovna, po te plove samo, gospode šta te to da kažem. Nego ajde, očutim. Na sred reke Nišave razna đubra borave. To je kao... A ovi ja, mladi pelivani glumci što su došli, treba da razaberu koji je Nišlija, a koji nije Nišlija. I koji je tipičan Nišlija. Pa mi pripremiše po bratimi da gi objasnim, a vi ako ne razumeju, prevodite gi, jer ja sam se dogovorio nešto da piše neki, vikaju ga Kajron, teško da će razumeju što mi ovako se razumemo, ali nekde kad gi sretnete, objasnite gi. Da tipičan Nišlija, on se lako poznaje. On priča brzo i glasno, galami, derese. Tipičan Nišlija mnogo psuje, ali pazi, psuje iz milošte, iz lepotu, iz ljutnju i tako dalje. E sad, tipičan Nišlija voli da popije i po to će ga poznati. Ovaj drugi nije Nišlija sigurno. E sad, voli da se tipičan Nišlija gura i svađa i da se dere. Ta je sigurno Nišlija. Tu ne može da omanete. E sad, tipičan Nišlija je uvek u pravu i on zna sve najbolje. Jer ti ćeš mu kažeš. Ti će njega da učiš. To je stalno vika. Tipičan Nišlija ima kompleks Beligrada i Beligrađana. To je tačno. To je tačno. Ima kompleks, ali će ga izlečimo. Polako idu. Idu vekovi. E sad, tipičan Nišlija je eli lovac, eli ribolovac, eli golubar. Sve drugo je gubenje vreme. Tako, to ne postoji. I to mora da znate vi, koji ste došli se. E sad, tipičan Nišlija misli sve najgore o svoj varoš. Ali ako to neki drugi kaže, koji nije iz Niš, možda obidite panje. Ne sme to svaki da kaže. Tipičan Nišlija ne je dobar ni spisatelj, ni govornik. Tipičan Nišlija je dobar računđija. E ve sve se ti ovaj cajko Šalijin, kad beše mali pa beše u školu, tek što je pošlo i pituje ga daskal, učitelj, ajde cale, sine, koliko su dva i dva? On vika, pa dva i dva, dva su, dva poviše dva. Ček, polakar. U jednu ruku ti da dve jabuke, a u drugu pa dve jabuke. E, koliko ga imaš sad jabuke? On kaže, ništo. Kako be ništo? Pa nema, a pazi, dve jabuke, dve... Ovako je ništo. Prvo i prvo ruke mi malečke, kud mi može stanu po dve jabuke. A drugo, kude Nišlike davaju tolike jabuke na decu, ajde priučite se s tim blesom. Da. Ne sem ja mnogo dugačko, tako mi rekla, i nema potrebi, ima mnogo ovde da se nagledate večeras, ali mi tutnušu ruke, pa drugari moji, jedan turistički, tako ga vikaju sad, obrazac. Ako vam rikne pevac, svratite u Medoševac. Ovo sad turistički vikam. Ako vam muve u supu upale, svratite u Trupale. Ako osjećate zamor, svratite u Mramor. Ako vam se stupštenjeno razapelo, svratite u Novo Selo. Ako vam propala stvar, svratite na Bulevar. Ako ste ženskog roda, svratite do Brzog Broda. Sve im ovde.
tačno gde šta treba da radovi mladi pelivani koji ne znaju koje je Niš. Ako niste još u drugom stanju, svratite u Nišku banju. Ako vam komšije vrište, svratite u vrtište. Ako nemate miran san, svratite u Durlan. Ako imate duh borben, svratite u Komren. E, sigurno ne razbiram šta znači, ali vi će me naučite. Ako ste gej, svratite na Pantelej. A što to? Što na Pantelej? Nego ću čitam pa ću naučim. Ako nema leka za vašu, i ovo ne znam što je, za vašu đanu, svrati u Pasi Poljanu. Svele, koliko moram da učim. Ako vas grudi peku, svrnite u Gabrovačku reku. Ako vam neki dira kevu, svratite u Mokranjčevu. Ako vam se jede sir, svratite do Čeir. Ovo je dobar turistički vodič. I dalje nastavljamo da održavamo tradiciju da mi počinjemo otklapanje ili kako ga vikaju otvaranje festival. Mi si imamo našu himnu i svake godine će ga počinjemo na isti način. Ja ću pojem, a vi će tropate sa sruke. Udavija se jedan nišlijski kalfa i u Nišavu baš kod Brzibro sabrali se svi nišlijski majstori kalfe Didu, Davidu, Aleksu, savnaduja se. A njegova žena Stanika i Kuka i Vika i Rika i Cika Aleksa udavija se. Izbacila mu voda noge na suvu, a guzica mu na tinju Aleksa udavija se. Ajde za zdravlje, pa se vidimo do godine. Živi bili. Dobroveče, ja, a sad i ona dobroveče. Se čujemo! Sad je okej. Okay. Bravo, Tonos! Dobroveče, poštovaoci filma. Vaši voditelji, kao što vidite, ove prve festivalske večeri bit će niški glumci i to moj kolega Miroljub Nedović Riki. I moja koleginica Ivana Nedović. O, koleginice, pa mi imamo isto prezime. Kako je svet mali, jel? Objasnit ću vam kući, kolega. Dakle, dobroveče poznavaoci umetnosti filmske glume, kojoj je i posvećen ovaj u svetu jedinstveni festival. Siguran sam da ćemo zajedno uživati u narednih nedelju dana i družiti se u prestonici umetnosti filmske glume, koja evo po 51. put ima čast da pozdravi najbolje glumce sa ovih prostora. Pazite, ej, 51 godina. To da je izraženo u procentima, bilo je 51% i onda ispalo bi da mi smo mi glumci većinski vlasnici ovog festivala, jel? A? Da. I ne samo zato što smo sad ovde mi, Riki i ja, glumci, nego zato što to moram da kažem, a to u ostalom svi znaju, da su glumci najveće bogatstvo ovog festivala i uopšte našeg filma. I da je zato Niški festival svojevrsni muzej glumačkih bravura. E, pazite, svih 51 godina festival je održan u ovom prostoru lepe, prelepe Niške tvrđave. Za izgradnju ove tvrđave, pored Ilira, Rimljana i Turaka, Turci su dali najbolju ponudu i pobedili na tenderu.
Podizvođači su bili Nišlije, Srbi, koji su svojeručno donosili kamenje sa okolnih brda. I tako nam Turci, pored bureka, musake i baklave, ostaviše ovaj predivni prostor kao svojevrsni bioskop na otvorenom, kažu najveći bioskop na otvorenom istočno od Albukerkija. A večerašnji 51. festival, krenuli smo sa muzikom. Filmska muzika velikog majstora filmske muzike Zorana Simjanovića u izvođenju kamernog orkestra Impresija. Da, pod dirigentskom palicom Zorana Stanisavljevića. Posle toga ste videli i čuli Desimira Stanojevića, inače niškog glumca koji je sad trenutno na privremenom radu u Beogradu. Gastarbajter, bre! Dakle, da rezimiramo, festival je zakoračio u šestu deceniju postojanja. A lepe godine? Lepe godine, ali zahvaljujući glumcima, festival je sve mlađi, sve poletniji, a dokaz za to su i 12 filmova. 12 filmova koje ćemo u zvaničnom programu videti na letnjoj pozornici u ovih narednih nedelju dana. Prvi film koji ćemo videti zove se Dnevnik mašinovođe. Sledi Sporazum. S one strane. Procep. Dobra žena. Pored mene. Braća po babine linije. Vlažnost. Smrdljiva bajka. Inkarnacija. Otačbina. Igra u tami. Pre nego što vas upoznamo sa žirijem festivala, želimo da se zahvalimo svima koji su omogućili održavanje ove značajne filmske smotre. Pre svega, zahvalnost dugujemo gradu Nišu i Udruženju filmskih glumaca Srbije, osnivačima festivala. Pokrovitelji festivala su grad Niš, Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, a organizatori su Udruženje filmskih glumaca Srbije i Niški kulturni centar. Pored moralne i drugih vidova podrške, postoji ona bez koje ne bi bilo ovog festivala. Reč je o sponzorima koji su i ove godine odvojili neophodna sredstva da bi ovaj festival izgledao glamurozno. Sponzori 51. filmskih susreta su Polaris Media, Bros Auto, Bros Taxi, Zaječarska pivara, Unika osiguranje, Vogeli, Jelena Makeup. Vi gledaoci filmove gledate na jedan način, stvaraoci to rade na sasvim drugi način, a oni... Oni, koji oni? Mislim na žiri. A da. Predstavit ćemo vam ljude koji će s posebnim pažnjom odgledati sve filmove. Njihov zadatak je da procene i ocene koji su dobitnici ovogodišnjih priznanja za glumačka ostvarenja u domaćem igranom filmu. I kao što znamo, to su kolege glumci, a ovaj put ulozi članova žirija. Tu prestaje gluma. Jer oni najbolje znaju kako to izgleda kad se iščekuje vesti o nagradama. Pritom su svesni da na ovom festivalu imaju najnezahvalniju, ali i najčestitiju i najčasniju ulogu. Oni su... Dramska pauza, vi kao ne znate ko je. Tanasije Uzunović! Kalina Kovačević! I predsjednica žirija Sloboda Mićalović. A sada pozivamo gradonačelnika Niša, Darka Bulatovića, da nam se obrati i da uruči ključ grada Slobodi Mićalović, predsjednici žirija. Thank you.
Poštovana niška publiko, dragi gosti, dobroveče i dobrodošli na 51. filmske susrete u Nišu. Uz njih smo odrastali, školovali se, zaljubljivali, učili. Iz godine u godinu njima se radujemo i sa zadovoljstvom ih čekamo na Niškoj tvrđavi. 51. godinu gradonačelnik grada Niša uručuje im ključeve grada. Zahvaljujući njima, 51. godinu niška publika je jedna od najboljih filmskih publika na svetu. Dame i gospodo, dragi prijatelji, večeras na Niškoj tvrđavi po 51. put najbolji glumci Srbije. Učinili smo sve da 51. filmski susreti proteknu u najboljem redu, da po svojim svim elementima i sadržaju budu bolji nego prethodni. No kako će to biti, znaćemo za 7 dana kad budete i vi dali sud o tome. Ali ono što večeras mogu da kažem kao domaćin, kao gradonačelnik u svoje ime, u ime svih vas, drage Nišlije, da ćemo sledeće godine održati najspektakularnije filmske susrete od njihovog osnivanja do dana današnjeg, jer to zaslužuju glumci Srbije, jer to zaslužuje najbolja filmska publika na svetu. Hvala. Dobroveče, dragi Nišlije. Drago mi je da sam evo i ove godine sa vama. Nadam se da ćemo uživati u dobrim filmovima. Vi ćete biti dobri domaćini kao i uvek. Hvala vam puno, hvala gradonačelniče. Hvala vam što negujete film, što negujete glumce i ostanite ovako uvek dobri, veseli, a mi ćemo vam se uvek rado vraćati. A sada... Dragi glumci, tvrđava je naša. Dobro veče. Od uloge Ivana u filmu Hajka 1977. do mašinovođe Ilije 2016. I tako 70 puta. Dobitnik 2 cara Konstantina, četvorostruki dobitnik Grand Prix-a u Nišu, nosilac ovogodišnje Zlatne arene u Puli, dobitnik priznanja Pavle Vujsić za izuzetan doprinos umetnosti glume u domaćem igranom filmu, nagrade za životno delo za 2016. godinu, Lazar Istovski. Lazo, ovo ne mogu više da držim. Čestitam ti od srca, prijatelju i druže moj. Hvala. Da, kao molim.
kažem nešto ili tako? Pa, ako imaš šta da kažeš, kaži. Drage Nišlije, dobroveče. Hvala vam što ste došli večeras kao i puno, puno godina unazad. I hvala vam što nas dočekujete uvek sa velikom ljubavlju. Zahvaljujem se u moje ime i u ime mojih kolega koji su tu. Zahvaljujem se mojim kolegama posebno što su došli večeras da uveličaju i ovo veče i da daju značaj ovoj nagradi. Ja sam večeras dobio nagradu Pavle Vujisić, neko od njih će sledeće godine i narednih godina. Zahvaljujem se žiriju kolega koji su mi dodelili ovu nagradu. Najteže je, znate i sami, u svom selu biti prorok, tako je najteže i od kolega dobiti nagrade, a kad se dobije, one su u istinu najznačajnije. Pitali su me večeras nekoliko njih, a što si obukao smoking, kao šta je to sad, kao... Ja sam ga obukao upravo zbog toga da na neki način i sebi pokažem, a i vama i mojim kolegama i ovoj nagradi, da pokažem jednu vrstu poštovanja, makar i formalnog, na taj način. Zahvaljujem se i Pavlu Vujisiću, zato što je bio tako veliki da po njemu ova nagrada dobije ime, jer da nije tako, ja večeras ne bi dobio. Da? Eto, mogu bih da pričam još dugo, neću da vas gnjavim. Osjećam ovu nagradu kao neki, da kažem, srpski Oskar za životno delo. Hvala vam puno svima. A ja pozivam gradonačelnika Darka Bulatovića da Lazarević Slovskom, našem dragom kolegi, prijatelju, sjajnom glumcu, uruči specijalno priznanje grada Niša. Sad mi je pripala naravno i ta čast da otvorim festival, pa da ne bih evo ja večeras jedini bio počastovan, predlažem da to uradimo nekako zajedno, a nije komplikovano. Evo, ja ću da kažem festival je, a vi da kažete svi zajedno otvoren. Jel može tako? Onda idemo. Festival je!
Niš je uvek za mene bio jedan poseban praznik kad dođem ovde, a dolazim već dugo, dugo godina, a ove godine se to i taj praznik nekako je tom nagradom velikom koju sam dobio i koju sam ja sinoć dao ime da bi malo uveličao tu nagradu, pa sam joj dao ime i nekako srpski Oskar, što mislim u istinu možda i da jeste za životno delo, zato što s obzirom na to ko je sve tu nagradu dobio, moglo bi se to možda tako i nazvati. Meni je svaki dolazak, kažem, u Niš uvek bio praznik, zbog toga što su Nišlije dočekivale glumce uvek sa velikom ljubavlju i sa jednom posebnom pažnjom i uvažavanjem, tako da čini mi se da svako ko dođe ovde od nas doživljava ovo kao neku drugu kuću, kao neki poznati prostor u kome se prijatno i dobro osjeća. A ova nagrada za mene znači, mada mnogi kažu da je to neko svođenje računa i da je se ona daje za životno delo, misleći na to valjda da više neću da radim i da sam završio priču, ali ja se nadam da nije tako, mislim da ću još i da me ta nagrada zatiče u dobroj kondiciji i zdravlju, jer te nagrade se obično dele, obično ono kad kažu ajde, on je već krenuo da putuje pa mu daju kao za srećan put, ali nadam se da nije tako. Prvo, hvala vam što ste došli u velikom broju, stvarno je neočekivano za mene,
Ovo je konferencija za štampu velika, kao da je neki odličan film bio sinoć. Što se tiče mene i Lazara Ristovskog, ja mislim da bi se ja bavio nekom drugom profesijom da njega nije bilo, da se uopšte ne bi bavio filmom. A postoji jedna stvar koja nas vezuje, nas dvojicu, za ovaj film, to je da smo obojica potičemo iz železničarskih porodica. Moj deda bio je mašinovođa odavde iz Niša, moj otac je rođen u Nišu. Moj otac je napisao jednu kratku priču davno kao još gimnazijalac, kako ga deli 500 koraka od kuće do reke, tako da smo mi ovde sad negde blizu naše kuće tadašnje. I imali smo, i Lazar i ja, odavno tu ideju da snimimo film o mašinovođama, jednim delom zato što smo nešto od toga znali, a drugim delom, da kažem, zato što smo hteli da otkrijemo šta se zaista krije u toj profesiji, jer neke stvari smo naslućivali, neke stvari nismo znali, onda smo se povezali s mašinovođama i prosto preuzeli od njih neke centralne motive koji se pojavljaju u ovom filmu. Tako da, eto, taj film je zamišljen i počelo je o njemu da se misli pre možda 5-6 godina i toliko nam je trebalo da ga, evo, da izađemo sinoć pred vas. Film jako lepo komunicira s publikom od festivala u Moskvi, on dobija i gledalačke nagrade i sinoć je bio jedan lep prijem. Gde je taj? Da li možda u izboru žanra ili u nečem drugom? Ja prvo moram da kažem da sam bio jako iznenađen sinoć kada sam video koliko publike je došlo, a u istom trenutku smo demolirali Hrvate u vaterpolu. Tako da je to stvarno jedan veliki kompliment. To je jedan veliki kompliment za nišku publiku, zaista. Ja nisam, da budem iskren, očekivao da će film tako da dobro da komunicira s publikom. Nisam bio siguran da li će se to desiti ili ne. Ali onda kada smo prvi put pokazali film u Moskvi, gde su reakcije zaista bile fantastične, to je ovako bilo, ja sam s velikom tremom čekao susret ovog našeg filma i publike i festival u Moskvi, i reakcija publike u Moskvi me potpuno rasteretila tog straha, koji naravno imam i dalje svaki put, ali mislim da je film topao i da je na jednu temu koja je vrlo teška, s malo humora i s dosta ljubavi prema tim ljudima priča, i mislim da smo napravili jedan dirljiv i nežan film na jednu tako strašnu temu, i da je to možda, uz humor koji postoji u filmu, da su to neki elementi koji pomažu filmu da komunicira s publikom i da i tako teške stvari primi ili prihvati. Jer radi se o tome da je humor koji se pojavlja u filmu direktno preuzet od mašinovođa. Ja kada sam pričao sa njima o tim stvarima koje im se dešavaju na pruzi, prosto sam u filmu preslikao jednu dozu humora koja kod njih postoji kao lek od tih trauma, kao jedan način da se stvari prevaziđu, da se ide dalje, da se... Prosto sam shvatio u trenutku kad smo počeli da radimo na tome da je to jedini način da film uopšte opstane, da ne bude suviše tragičan, da ne bude ni suviše smešan, nego da tako ima jedan topao, nežan, humoran ton.